Dobrodošli u naš novi video, zapravo nastavak videa Sam svoj majstor. Tako je, ti pogledaj svoj mikrofon da ne bi... Je, sve je spojeno. Evo draži naši. Evo mi dalje. Mislili smo da će biti sunčano vremena, ali ništa od toga. Sad ćemo namazati zapravo na moći zdi da skinemo ovo ljepilo. Isto se pravi vidi suh kobajlo. Učimo to ovako. Ovo ćemo dobro namočit. Sve ćemo sad dobro namočit. I vidjet ćete kako se ovo ljepilo lijepo skida. Neću nosa meni na spužvici. Evo da vidite. A sad ćemo dok se ovo namače i čisti. Ja ću probati to sa špatulom. Ako može, i malo zubre. Kamera bliže, jeste, kamera je bliže. Dok je mokar zid, to se lijepo da skidat. Evo ga. Idem na tu, tu je lijepilo. Dobro, to smiče. Op! Zapravo ne bi to probušilo cijel slučajno. Evo vidite kako to lijepo ide. To je tako lijepo ide skidanje. Evo vidite kako to malo ću vam biti okrenut u vezinu zato što je jako mali prostor i ne može se baš najbolje. To ćemo probati da ide. Aha, i ovo ide dobro. Za vas koji niste iz Zagreba, nalazi se kod nas jako ružno vrijeme, pada kiša, puše jako vjetar. Makar je 13 stupnjima, ali je kod da je 11, malo, bar 2 stupnja niže temperatura nego što je. Da vidimo. Da. Kao što je rekao, video se zove Sam svoj majstor. Tako je. Novina, što je? Jeste, jeste. Možda, što je?
Sad ćemo mi tu još. E tako. Kaj je bilo? Ništa, ništa. Zdajte, malo iz daljne poze. Jeste, moj grobi. Moja kamermanica malo i slika da joj nije dosadno, da ruke ne drži u mirovanju. Da ruke ne bi bile u stand-by rada. Sad ćemo oprati zid. Ovo računam da bi danas moglo biti nekih sat vremena. Tako je, ajmo. Sat i pol, ajmo reći, ajmo tako. Da. Dobro to izgleda. Da ću probati i ovo. Dobro. Namazat pa ćemo probat skinut. Evo ga, vidite kak navlažuje s pužvicom. Jeste. Opet malo dižem kadar. A da. No. Kaj je bilo ide? Tu inače stalno u tom prostoru godinama bila prvo ovom tu gdje sad se čisti mašina. A tu gdje je mašina bila, gdje je sad mašina bio normalno za alat. Pa je kasnije mašina došla. Onda je tu bila škrinja jedna stara koju smo izbacili i tako. Jeste. Uglavnom, sad se to lijepo sređuje, sad će biti privremeno za kolicom. Koja ćemo dok se to sredi. Jeste. Dok se to sve sredi. Ovaj. Prezentirati i tu staviti kao. Tu će biti parking. Za kolica. Zapravo spremište za kolica, ne parking. Da. Jesina. Tu će Ivan dobiti svoj parking. Tu će Ivan imati svoj lijepi parking. Da. Svi će njegov auto biti parkiran. Tako je. Eto. Sve u redu, sve puno. Malo slikam. Slikam, slikam. Ćemo. Napravit ćemo i
Tako. Sad ćemo ići tu do dole, onda ćemo ovaj dio probati skinut, ovaj. I onda će biti mala pauza. Da se tu malo sviđa, da ti dođe k sebi. O ne, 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 ne. Šta je tu? Znaš ti ti daš je tu? Evo da ljudi vide kako to izgleda. Evo ga, kao što vidite. Evo. Ćemo probati i ovaj dio tu namazati, pa ćemo ovako paralelno skidati. Pa ćemo tu paralelno probati ovako skidati. Ovo je tako, tako je zagušljivo tu, da ti ja ljube ne mogu opisati kako. Sa tebi neka tu mašina curila ili nešto? Mislim da je bilo slučajeva da je... Osjeti se takav teški smrad. Da on. Osjeti se kad, evo opisat ću ti kako. Kod je kanalizacija. Kod je kanalizacija se negdje izgleda. Thank you.
Samo pa da ne bi ti dozvalio. Pa ja ga znam smontirat. Pa dobro, nisam ništa mislila loše, nego kažem... Kaj se bojiš? Samo kaže, znaš da je to sve skupa staro i slabo, pa... Čuj! Bolje da se ti bojiš za mene, fučkaj ti. Mogu bi Ivan svog oca izgubit. Ma neće, djedim se. Možda tu nema zraka. A tu zvuke i prostora bile su i škrinje i mašina tu, pa onda... Tak je to. A zdalo se dogoditi. Da je mašina koji put... Procurila možda i od ovog zadnjeg curenja što smo imali mi. Pa se još nije do kraja posušilo sve skupa. A nije bilo. Da. Čuj, daj ti meni dodaj ljestve ako možeš. Mogu, zašto ne bi mogla samo da se izgubijem. Eto, ljudeki. Kako mi se počelo vrtiti u glavi? Polako. Dok moja supruga meni nosi ljestve, ja idem vodicu promijeniti. Evo, tu ti je. Dobro. Uff, šta smo prljavi. Tako. Izišao je video. Odlično. Budemo ga pogledali na pauzi. Pauza ti je za nekih 10 minuta. Da se ovo sve sabere. Pa ćemo onda. Znači, sad to nekako unutra. Nadam se da moja kamera to lijepo sve bilježi. Sve, snimam. Ajmo nek snima. Malo sam podigla sad. E, baš ti se morao sabrat. Podignem kadar da se malo vidi ispod... E, pa, čuj. Kamera, kamerman mora biti. Spreman je sve. Ja baš tu malo zeznuto mi je tu i blizu i struja. Stvarno sam tu sad trebamo jako nježno biti. Što je tu pukotina. Evo još ćemo i ovaj dio tu. Riješit.
I sad dolazi na red špatla. A da je zemljata varijabla, je. Draga krpice, možete se kupati. A ja idem u zagušljivo. Pa ćemo vidjeti kaj se imamo. Tu trebamo malo jače isto stići. Ma je li to moguće da meni to pada u oči? Pa pošto je. Uff, koliko nereda, majko mila. Kako si ti danas? Jesi bolje? Pa, jesam. Sada ćemo vidjeti, da ću probati to možda s ovom drugom špatom šerom. Dobro. I tako. I tako, sve u redu je ovaj. Ja sam malo na kanalu. I kaj ima na kanalu? Slušam kada se već na kanalu, kaj ima na kanalu? Pa... Za sad 1204 pregleda. Dobro. Ovaj današnji video 3 za sad imam. A dobro, gled. On je još pod predmjerom. Njega ne mreš računat. Da bi bilo. Dobro. Uf.
i koliko imamo sve ukupno? Na što točno misliš? Na restoran. Pa dobro, ali na šta, na preglede, na što? Na preglede, da. Onda tako reći, ja ne znam šta na što točno misliš, pa na preglede mi sad imamo... Osam. Šest lajkova i osam prvi 19 minuta. Možeš slikat, da Draganu pošaljem. Samo ti slikaj. Što više slika, čuj. Možda ti dođe tvoj Z1, ali ne javlja se pa. Sumno. Koga? Onaj tečaj fotografije kad smo bili vidli na... Ma joj, to ti se ne isplati. Ne. Mislim, okej, što lik to objašnjava. Ali... To sve kad on objašnjava, to možeš i na gimbalu raditi. Samo gimbal treba na... Jedina stvar u gimbalu kad je ostalo, da ti njega dobiješ da upravljaš ti njime, a ne on tobom. I kad ti dobiješ da ti upravljaš njime, možeš snimat što hoćeš. Samo je to ostalo, niš drugo. Video snima odlično. I to sve tak da on. Da. Dun dun. Kaj je vlak? Da. Još ovaj vrh idem skinut. I onda bi mogli napraviti... Ide vlak, ide vlak, ide vlak. Onda bi mogli napraviti pauzu, a onda ćemo ovaj zid otvoriti sa bojom. Ga trebamo oprati. Zatvoriti bojem. I onda ovo i ovo riješiti. A i ovo bi trebalo dati riješiti. To bi trebalo Letarić kupiti. Daj. Sve u redu. Stopiraj. Aha. Pao. Evo, uzao sam metlu. Ajde, pokreni se. Uzao sam metlu, sad ću malo ovaj zid isprašit. Jer ima dosta nekih stvari koje
bi mogle biti 15. Sada će biti zajebano. Sada smo rekli da mogu da mogući tu. Možeš ti, ljube, slobodno slikati. Da nije ti dosadno, fališ sliku. Moraš biti, zamisli da si na svadbi, a mladenci traže puno slika. I šta kažeš, ljube? Nemreš da vjeruješ da mi možemo sa puno manje para obnoviti naš zajednički stan? Pa da. Pa će ću probati ovaj vrh još skinuti. I onda moram pauzu napraviti. Ups! Ništa, slučajno sam okrenula kameru prema sebi. Dobro. Da se vidi usput ko je iza. Joj. Mali čipuravi patuljak je iza. Kaka patuljak? Pa ja! Dobro, ovo je spremno za farbanje. Samo da skinem ovaj dio. I onda ide jedna pauzica. Da se to provjetri. I onda idemo dalje. Oho. Ovo traje već malo više od pol sata. Kad je to drugi video? Ma ne. Od početka, od kada smo počeli snimati. Dobro. A koliko je više od pol sata? 33 minute. Dobro. Kad kažeš da je 33, a 33 je koliko? Da. Kad kažeš da traje 33.
Onda. Kako smrdi, majko. Dragi moji, ovo je posao. Ovo je posao za mnom. Sam svoj majstor. Majstor zvani. Evo, ljubav moja. Kako kažu ono, ja sam skinio dio. Ću ga još samo skinut da ne lepila. I što se mene... E, ovo je jako pametan, mogu ti reći. Da je išao... Da je išao... Evo sam bi ga sad čupo van. Evo bi išao na rupicu. Čekaj. Tamo je, smeđa. Uđi unutra, ne bude te rupa pojela. Ne bude tamo, ovo. Ne. Ovo. Tipla. I to je jako da, daleko zakopana. I tu da se ja nisam sad zainatio i srugo je sad treba... Sad je problem što mi čupat van. Ko je to? Ne tražim, Pavit Njaković. Bio. Sad bi trebalo... Sad bi trebalo... I šta je unutra bilo da pije uopće? E, ne znam. To mi nije uopće jasno šta je bilo sad unutra. Sad bi trebalo naći takav... Sad bi trebalo naći jedan takav... E, ne znamo će ovo biti. Dobar. I probat ću nekako dobiti na šaraf i čupat van. Osva što jebote. A čim je to drgnuto?
Nebe, ja bi trebao ruke obrisati. Ha, pa... Čekajmo tamo onih krpa. Jer ide. Ide. Kaj ide? Ide, ide, ide i ništa ne kažeš na kraju. Ide, ide. Ide, ide. Da, ide, ide. Ide, ide. Ide, ide. Ide jedna pravička. Što drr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 
probat ću s njom nekako doći do tog pa ga iščupat. Da, da, pa ga iščupati. Eto, dragi naši, ja sam u sobi. Moja draga Valda snima onu rupetinu dok mene nema. Da, snima malo da se vidi kak je. Da. A uskoro dolazi jedan moj prijatelj. A sad ćete i njega vidjet, samo dok ja njega... A taj je prijatelj Bušilica. Da. Taj je prijatelj Bušilica. I probat ću oko nje to zbušit. Ču se jednim većim borerom. Ovdje. I oko njega to zbušiti. Da. Možda čak i njega pogodim. Šta kaže ovaj, da taj ne ide u beton, ide on u beton, gledaj. Dragi moji, Angel Bušilica, odlična sprava, a za malo para. Svi kupite u pevek, u peveksu. Ajoj, dobar si. Jao meni. Kaj je? Kaj je bilo? Buh. Buh. E, ova će morat ići. Da vidim ili ima još kakvih cijelofančina tu. Da još trebam bušit gdje. Aha. Ako treba, da zbušim. Šta je tu bilo? Ono nije nešto jebeno. Da, da. I koliko smo na minutaži? 43. Jako brzo idem. Da. Joj. Joj. Dobro. Dragi naši, proglašavam
prvim dijelom kraj, a u drugom dijelu ćete vidjeti krećenje. A moj ton i kamerman majstor je na pauzi od samog početka. Pozdravite moju suprugu! Joj, kak zeza! Ja ću lijepo moliti svoju uvaženu suprugu da zatvori ovaj video i da mi spola kao... I to je bilo to! Rez! Skroz. Da. Dobrodošli natrag nakon pauze. Tako. Idemo na farbanje. Idemo na farbanje, tako je. Sad ćemo vidjeti kako će boja se patati. Mislim da je to moja stara tako fino razrijedila, da to ne bi bilo niše toga. Malo je to pre... Nije dobro. Ovo će biti brutalno. Da ja te cijevčice zaštitim. Baš ne pada po njima. Tako. Da te cijevčice malo zaštitkamo. Da ne moramo poslije uopće razmišljati. Joj, trebam njih oprat, ne trebam po ovako, po onako. I tako, dragi ljudi, šta drugo reći, idemo drugi dio koji smo rekli. Do jednog dijela ćemo farbat dok se gleter ne kupi, jer ima rupa za. Dok se gleter ne kupi, i ne zapotvara. Sad ćemo ovo lijepo presarati. U prvom soju, a onda ćemo vidjeti šta će biti sa drugim slojem, tu kod mašine. To je to. Da, to se farba s kistom. Je, ali nije zagodno. Jer to grijalice tako radi. Da. Znači, oba dve strane isto vremenom probati. Zatvoriti. Znači, to je to. Kaj ljubi, kaj si tako?
I tako da se sredi. Niš. Kaj ti muči? Pa, ništa. Umorna sam malo. Mama je sad tu, sad je voja počela sušit. Nećemo ništa će biti. I kako? Prvi svoj tako kija da to da još ja bolje ću imati ono kupit ću i tako ti kažeš, ne mreš vjerovat da se ti u par mjeseci sredno ostane. Evo vidite ljudi, nešto to izgleda. Da, lijepo će izgledat. Ovo je tek prva ruka. Jedan mali dio. Da dođe još druga ruka, bit će to dobro. Bit će to super. Ma mali je prostor, pa će ti možda, možda će ti čak biti ovo dosta boje. Ma mislim da će. Ja isto mislim. Ja isto mislim da će. Taman si potrošio boju. To je taman ćeš potrošiti boju. A da Bog? Možda ti čak još malo i ostane. Da. Da Bog mi se to tako desi. I onda znam da nemam više boje, da ne moram razmišljati ovo jel. Mogu ti reći, kako god je, napadno je skistu. Da, ipak bi onaj manji valjak bio bolji. Da. Sad ćemo vidjeti kad se počne boja smušiti, što će biti. Kožiš, tako da. Ovo je sad i hladno vrijeme. Nije se isparila voda.
priča. Neću ići do oštećenog, bom i dalje neću ići do pahati, treba popravljati. A za to mi treba pakati letver i to da se sve lijepo, da se to lijepo sve. Da se to sad lijepo sve. Povuče. I tako. Ništa, prvu ruku onda danas nanesi. Sutra drugo. To će se sporije isušiti zbog toga što je vani vlaga. Pa možda i neće. Znači, vidjet ćemo ništa. Ništa ovako ne neće. A možda se to suši za 15 minuta. I da, radi grijalica. Da. Dobro, ne radi u ovom dijelu gdje ja farbam. Znaš šta, bitno je da nije jako hladno i da nije, i da tu nije mokro. Da je mokro i hladno, je, onda bi tu već bi tu bila afera. I to je žešća. Da. Što sad da radim? Što sad da radim? Okay. No, bude da. Moja salata. Nije strašno. Ćemo ovo probati. Da to kamera baš puno ne gleda.
da je ugrađen unutra Boga nije. Tu je toliko gledan unutra, taj zid baš je radno. Tu niko godinama nije krećio. Pa kad je bila ta peta, nije trebalo. Ne znam ko je izmislio tu tapetu. To je najgore strane. To je dobro u jednu ruku, u drugu ruku ne. Jer ti je da tvoriš ono kaj treba. Svaki zid mora imati zraka. Ne znam šta da napravim sa ovim mini plafonom, da li to da idem tako da to lijepo obradim. Nije se probao lijepo da to obraditi. A ne znam, kako ti se čini da bi bilo najbolje? A? Kažem, šta misliš da bi bilo najbolje to napravim? Pa da moram obraditi, ovo je jako ružno. Ako mogu ga prefarbat, pa gledajte nam poslije preći. Tak za ono. Tako nam suseda pređe u grad. Put po takvom vremenu. No, to je kod nekoga u goste. Pa baš je zabrala dan za goste. Čudim se, ako ima goste, ako ima prijatelje, to je pitanje. Sa svojim nedočnim ponašanjem, ne znam. Dobro. A, ne znam što se da radite. Ovo bi to bilo okej da se prefarba. Ovo bi to bilo. A, idem pa ću vidjeti šta će se početi rigati. Ako treba, budemo ga glatirati. Thank you.
da. Kaj? Jako se plinu boja. Teško meni je. Jako teško. Budemo mi odlacirani. Jako teško. Preoštra je podloga. Doslovce mi se ruka mi se uranja u boju. Doslovce. Doslovce se boja uranja u ruku, a to baš ono. To ćemo lijepo dati letiti. A ti imam lijepo. Dobro. A ništa, onda da je to šta? Još ću ja sad popraviti to. Da barem ovaj dio imam gotov. Dobro. Kaj snimaš? Pa ne, budem da bljeskali sa mrade, pa zato pitam. Snimam, ali svjetlo ti je u hodniku, zato bez bljeskalice radim. Aha, dobro. I svjetlo je tu u boravku. Dobro. Eto ga malo bliže. Još. Evo sad ću ja. Ajde. Sad ću ja pokazati sam svoj rad. Da zatvorim zid lijepo. Da se on lijepo napije. I onda ćemo mi. Ja ću popiti kavicu. A onda. Kaj moja supruga želi? Sada dole skroz nisko, da imam što veću pokrivenu podlogu. Tu se više veće. Evo ga. Sad ćeš malo to popraviti i onda nek se suviši. Thank you.
Znaš, zidovi ti sad upijaju jako boju. Jer ovaj... Što je nebitno je... To nije godinama krećenje. Godinama nije krećeno i jako se puno boje kreće. Ajde, probat ću. Ajde, probat ću i ovo povuć nekako. Kada vidim, kada idem što bliže kod mašine. Sad ćemo imat možda malo i veću. Što veće pokrivim podloge. Vidiš, tudi nije bilo baš neke velike tapete, gdje je imala na početku odmah zraka boje se ostao bojno. Da. Kako vrijeme je postalo, Isu se Bože. Pa popi kavu, ljude. Prvo vode popi čekati.
Dobro posluši. Eto, dragi naši, vidite i sami, pomalo se prostor uređuje. I to je to. Eto, dragi naši, sad ćemo pustiti zid da se malo osuši, pa ćemo vidjeti ili ćemo tokom današnjeg dana ili eventualno sutra ujutro, tako da, eto. Tu ćemo malo popraviti. I onda bi trebali bilo ljube. Niš. Malo sam te priračunala sa vodom i sa mlijekom. A čuj, dešava se. Eto ga. Tako. Sad će moj kamerman ili kamermanica doći to izbliza posnimit, a ja ću se sad trenutno odjaviti i pustiti prostor da uživa u svom upijanju boje i sušenju i za nekih 3 sata ili sutra, bolje sutra, jer ćemo onda vidjeti u kakvom je stanju zid. Onda ćemo tek vidjeti tek sutra pravi rezultat. Da. Gdje treba još popravljati. Dobro. Evo, ja prepuštam teti kameri da ona dođe, da se približi i da to snimi. A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. E, Dibu, sad malo ostaje celo. Tako. Kao što vidite, ne znam koliko vidite zapravo,
si vam malo postaviti. Ha? Ti zatvorila video? Nisam zatvorila video. Kako bi zatvorila video pa snimam. Evo ga, ja ću to... Evo ga, ovako ćemo vidjet. Tako. Evo koliko vidite. Koliko vidite. Vidite sad. Momentalno je to ovako. Eto ga. Evo ga još malo. Ovako. Ovako. I tu ovako. Ne mogu drugačije, moram ovako jer je jako uski prostor. Aha. E da. Tak sam mogla odmah. Evo ga. Tak. Eto ga. Kao što vidite. Tako. Evo. Evo, dragi naši, to bi bilo to za danas. Evo još malo da vidite kako boja se opijam. I sutra ćete vidjeti nastavak. Do tad se vidimo. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Eko Par Dubok. Mi se javljamo i suncem Eko Par Dubok. Zagreba. Do Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Točno u parku Fontane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao Sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video sa kolačima. Tako je. Šta drugo? S plastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim napola dobra. Ali, ali ovo će biti, da. Naša nova vidimo.